Trebalo je da budeš junak meča, s obzirom na to da si vukao celu utakmicu i na kraju se ipak desilo što se desilo. Ruku na srce, imali su veći deo igre, mi smo na kraju uspeli da ih igramo. Devija, prvo da se izvinim za ovu poslednju, ovaj poslednji napad što nisam realizovao kako treba. Sve je bilo ljudski. Da ne kažem, nije uzalo da ova moja partija, ali ovaj zadnji napad sad treba mnogo bolje da odradim, da damo taj poslednji kožu pobedimo ovu. Ti ispala loptu, šta si to? Stvarno ne znam šta se desilo, to ćemo pogledati na video snimku. Mislim da sam se sudario sa skansijem, posle sam izgubio sam orijentaciju na terenu, pokušao sam bacim pas, bio sam dole slobodnog igrača, međutim loš pas van balansa i eto, nije uspelo. Mnogo teška utakmica, ali lepo, da ne kažem prvi minut, dva smo dobro otvorili, posle smo nešto stali, nismo igrali, smo bez energije, kako umemo. Srećom, uspeli smo se probudimo u drugom poluvremenu uz pomoć publike, odigrali smo sjajno drugo poluvreme, odličnu treću četvrtinu, odlična četvrta četvrtina, zahvalio bih se saigračima na sjajnom drugom poluvremenu, sjajnoj igri. Bez njih ovo ništa ne bi bilo ovako kao što je bilo, čestito bi ekipi Zrenjanina na fer i korektnoj igri. Da ne kažem, bili su bolji protivnik, došli su spremni, izuzetno jaka ekipa za sam vrh tabele, ako ne ulazak u viši rang. I eto, zahvalio bih se publici na sjajnoj atmosferi. Mi se okrećemo u utakmici, drugo kolo, gostujemo u Aleksincu, da probamo da vratimo ovo izgubljeno još jedan bod na domaćem terenu i idemo dalje, šta da radimo. Nikola, glavu gore, ja ti čestitam za igru koju si prošao. Hvala.